nismo sa njima, ovi sad što plešu, sa njima sinoć bili u klubu. Da, sa njima su svima bili u klubu. Takve budaletine, buraz, da ono, ne možeš da vjeruješ, jebeno. Volejbol se upoznao s nama, ja sam rekla njemu, rekao je s njima onaj frajer koji se deri, on usre plaže, volejbol, volejbol. Kaj frajer jeste, rekao je, ja ću tebe, rekao, ubiti još jednom džemu. Ne, ti mu rekao da će ga prebiti. Rekao, prebit ću te još jednom ako se, rekao, I will beat you to the death, rekao. Ako budeš još jednom skrimo na plaži, jebem ti family. I tako smo se združili sa volejbolom. Da, volejbol naš friend. Tako sam rekao da ću ga prebiti ako se još jednom bude derao po plaži. Volejbol, to isto fanovi, volejbol. I na kraju smo uvečer izaš stupa u klub. Brat se zadaje, kune, za neki lokalni je šerif.